Klub likovnih stvaralaca Trstenika, tačnije onaj lepši deo kluba, se u muzejskoj galeriji muzejske zbirke predstavio tradicionalnom izložbom Žene svom gradu, pa je prosto lepo doći, videti i uživati u onome što žene Klisa daruju Trsteniku. Mi smo odavno primetili da članovi Klisa su inače jako vredni, ali članice Klisa su posebno vredne, jer osim prolećne i jesenje koje spremaju rame uz rame sa svojim kolegama, članice Klisa godišnje spremaju još jednu izložbu. U pitanju je izložba Žene svome gradu. Ove godine je to 15. po redu jubilarna izložba koje su članice organizovale u čast svih građana opštine Trstenik. I proslavile su, evo, predvečerje tog velikog ženskog praznika, onako kako mi žene inače sve proslavljamo, a to je radno. Ono što nas posebno raduje je ovoliki broj publike koji je prisutan večeras, što samo govori koliko je svima zapravo važna jedna ovakva izložba. Ovim spektaklom boja, raskošnog kolorita, različitih tehnika, formata, dimenzija i tako dalje, nam se predstavilo 19 autorki. Izložba je otvorena naredne dve nedelje i mi pozivamo sve zainteresovane građane koji nisu imali prilike večeras da dođu na otvaranje, da dođu i posete izložbu.